Pozdrav svima, radimo piramidu. Izračunaj površinu pravilne šestostrane piramide ako je zapremina piramide 48 cm kvadratnih, a visina piramide 2 koren iz 3 cm. Dakle, ono što nam je dato u zadatku jeste da je zapremina piramide, dakle imamo zapremina piramide, što obeležavamo sa V 48 cm kubnih, a visina piramide je 2 korena iz 3 cm. Dakle, visinu obeležavamo sa veliko H. Treba da odredimo površinu. Površina se inače kod piramide izračunava kao baza plus omotač. Nacrtaćemo jednu skicu, dakle crtamo šestostranu piramidu. I obeležavamo visinu sa veliko H, obeležavamo S bočnu ivicu, spojit ćemo visinu i bočnu ivicu, ovaj deo ovde je RO i crtamo bočnu visinu koju obeležavamo sa malo h, takođe ćemo spojiti sa visinom ovaj deo koji spaja visinu i bočnu visinu je poluprečnik upisane kružnice. I ajmo da vidimo šta možemo da dobijemo iz datih podataka. Data nam je visina i data nam je zapremina. Zapremina se inače izračunava kao 1/3 puta b puta h. Iz ove formule možemo da odredimo koliko iznosi baza s obzirom da imamo datu i zapreminu i visinu. Pa će biti da je 48, dakle sad zamenimo zapreminu, jednako 1/3 puta, baza nam je nepoznato, puta 2 korena iz 3 nam je visina. Odada ćemo imati da je, dakle, ovo možemo sve da pomnožimo sa 3 da bismo izgubili ovaj razlomak, pa bismo imali 48 puta 3 je jednako i ovo kad pomnožimo sa 3, ova 1/3 će se izgubiti zato što 3, 3 se skrati, ostaje 1, pa nam ostaje b puta 2 korena iz 3. 48 puta 3, 8 puta 3 je 24, 4 pišemo, 2 pamtimo i 12 i 2 je 4, pa ćemo imati da je 144 jednako b puta 2 korene iz 3. I odavde imam da je baza jednako 144 kroz 2 korena iz 3. 2 i 144 može da se skrati, pa će baza biti jednaka 72 kroz korena iz 3. Uvek kada dobijate ovakvu imenicu koren, vršimo racionalisanje i množimo sa istim tim korenom da bismo ga izgubili. I odavde sledi da je baza jednako, gore imamo 72 korena iz 3, a dole koren iz 3 puta koren iz 3 je koren iz 9, a to je u stvari samo 3. I sad 72 takođe može da se podeli sa 3, dakle skraćujemo, ovde će biti 1, a gore da vidimo, znači sadrži se 2 puta, i 12 podeljeno sa 3 je 4. Dakle, imat ćemo 24 koren iz 3 cm kvadratnih površina osnove, odnosno baze ove piramide. Za izračunavanje površine nam treba i omotač. Omotač se inače izračunava, dakle, posmatramo sliku, vidjet ćemo ovaj jedan ceo trougao. Dakle, ovo dole je osnovna ivica A, a bočna visina je visina koja mu odgovara, pa ćemo imati, dakle, pošto je šestougao, bit će 6 takvih trouglova, a površina ovog trouglova se izračuna, dakle, odgovarajuća stranica je A, odgovarajuća visina je malo h, pa kroz 2. I sad ja 2 i 6 mogu da skratim i odavde dobijem da je površina omotača 3 puta A puta malo h. Dakle, ono što nam ovde fali jeste malo h. Ajmo da vidimo kako možemo da dođemo do te bočne visine. Posmatrat ćemo trougao, evo ovaj ovde. Možemo i ovako da ga izbacimo sa strane.
Dakle, imamo bočnu visinu, veliko H i EU. Ono što je meni dato jeste veliko H, RU može da se izračuna uz pomoć osnovne ivice. A osnovnu ivicu ćemo izračunati iz base. Dakle, ostaje nam prvo da nađemo osnovnu ivicu i poluprečnik upisane kružnice, pa ćemo tek tražiti ovo malo H. Ajmo da vidimo. Dakle, pošto je baza 24 korena iz 3, a baza se kod šestougla izračunava kao 6 puta a na kvadrat korena iz 3 kroz 4, ovo 4 i 6 može da se skrati, ovde će ostati 2, gore će ostati 3. I sad zamenimo, imamo 24 korena iz 3 je jednako 3a na kvadrat korena iz 3 kroz 2. Ako ovde stavimo kroz 1, onda unakrsno možemo da pomnožimo, pa ćemo imati 1 puta 3a na kvadrat korena iz 3, odnosno 3a na kvadrat korena iz 3 je jednako, i ovde imamo 2 puta 24 korena iz 3. I odavde imamo da 3a na kvadrat korena iz 3 jednako 2 puta 24 je 48 korena iz 3. S obzirom da imamo koren iz 3 i na jednu i na drugu stranu, a u pitanju je svuda množenje, onda to može da se precrta. I ja sad imam da je a na kvadrat jednako 48 kroz 3. To je deljivo, ovde će biti 1, gore ostaje 16. I odavde imam da je a na kvadrat jednako 16, odnosno a će biti korena iz 16 i a će biti 4 cm. Dakle, odredili smo koliko iznosi a. Što se tiče RU, ajmo da vidimo kada imamo šestougao. Ajmo da nacrtamo jednu malu skicu. Kad imamo šestougao, RO kod njega je u stvari ova dužina ovde. To u stvari kod šestougla je isto što i a. Pa nam je RO u stvari dužina a. A šta je u stvari RU? RU je u stvari visina ovog jednog trougla. A taj trougao u stvari je jednakostranični trougao, pa koristimo onu formulu za visinu jednakostraničnog trougla, a to je a koren iz 3 kroz 2. Tako da ćemo s pomoć ove formule naći koliko iznosi RU. Dakle, odavde imamo da je RU jednako 4, s obzirom da smo dobili da je a 4, 4 koren iz 3 kroz 2, 2 i 4 se skrati, gore ostaje 2, tako da imamo da je RU jednako 2 koren iz 3 cm. Dakle, to smo pronašli i sad se vraćamo i tražimo uz pomoć Pitagorine teoreme, dakle, već smo izvukli onaj trougao koji nam treba, tražimo bočnu visinu. Dakle, odavde imamo da je, dakle, ovde je 90 stepeni, tako da je hipotenuza u stvari mala bočna visina. Pa ćemo imati da je h na kvadrat jednako veliko h na kvadrat plus ru na kvadrat. I sad imamo da je malo h na kvadrat jednako. H nam je dato u zadatku, to je 2 korena iz 3. Dakle, zato što imamo 2 puta koren iz 3, moramo da stavimo to u okviru zagrade. Pa imamo plus, ru nam je, dobili smo takođe 2 korena iz 3. Dakle, otvorimo zagradu, 2 korena iz 3, pa sve to na kvadrat. I odavde imamo da je h na kvadrat jednako, dakle ovde se kvadrira i 2 i koren iz 3, pa ćemo dobiti 4 puta 3 plus, ovde isto imamo 4 puta 3. I onda je h na kvadrat jednako 12 plus 12, odnosno h će biti koren iz 12 plus 12 je 24. 24 možemo napisati kao 6 puta 4, pa će to u stvari biti koren iz 4 puta koren iz 6, i odnosno h će biti 2 koren iz 6 cm. Dakle, dobili smo i malo h. I sad se vraćamo u formuli za omotač da vidimo koliko on iznosi. Dakle, odavde će m biti jednako 3 puta. Dakle, a nam je, samo da vidimo, a nam je 4,
Dakle, imamo 4 puta h nam je 2 koren i 6. I odavde imamo da je omotač jednako, dakle ovo je 12 puta 2 korena i 6, odnosno omotač će biti 24 korena iz 6 cm kvadratnih. Dobili smo i omotač i sad tražimo površinu. Dakle, površina se izračunava kao baza, u stvari ovde se ta površina se izračunava kao baza plus omotač. Pa ćemo imati da je P jednako. Dakle, bazu smo dobili da je 24 korena iz 3. Pa imamo plus. Omotač smo sad dobili 24 korena iz 6. Stavimo sve ovo u zagradu i kažemo centimetra. Ili možemo da izvučemo ispred zagrade ono što je zajedničko za ova dva sabirka. Vidimo da je to 24 i s obzirom da ovdje imamo koren iz 3, a ovdje koren iz 6. Koren iz 6 je u stvari koren iz 3 puta koren iz 2. Tako da možemo izvući i koren iz 3. Ovdje će ostati samo 1 plus, a ovdje nam ostaje samo koren iz 2. I stavimo centimetara kvadratnih. Dakle, ovo bi bila površina ove piramide i mi smo ovim rešili zadatak. To je to, pozdrav!